Ja bote, stavi ga među guzove da se omekša, pa šta? Brate, ovo je prelepo. Ovo bi slučajno postao poznat preko neke glupog blama. I čao ljudi, ja sam Lazar. Ja sam Mića. I dobrodošli u naš novi video jer danas radimo šta? Pravimo kolačiće. To jest pravimo kolačiće. Čući ljudi kako. Da, ja sam ovdje danas došao kao jedna ne samo moralna podrška, već i pevačica, već i čistačica i kao neko ko će biti tu Mići kao... Bar financijska podrška, tobe ja rapem. Biću, Mićina ne čak ni desna nego leva ruka, da ne kažemo smetalo, ali dobrodošli u ovaj video gdje ćemo praviti kolače i bit će jako zabavno. Ali činjenica da smo mi u keceli, a još uvijek nismo otišli ni po namirnice, naravno to će opet spasti na tebe. Ti nisi razmišljao o tome, nismo imali kada, tako da... Hvala Bogu da odmorim dušu, evo 5 minuta u toku dana da vas ne vidim. Majke mi, prijaće mi namirnice, idem u najdalji maksi. Idi, idi, ispričaj se sa svim onim kasirkama, izmeri svaku bananu pojedinačno. Gdje su mi ključe? Andrej, na kraju dana uvek ostanemo Sneguljica, ti i ja. Uvek ostanemo Sneguljica i ja. Ti odeš, a ja ostanem sa mojom malom bebom. Inače, samo želim da konstatujem da je ovo sijalica koju još uvek nismo namjestili. Mi u ovom stanu živimo već 10 mjeseci. E ljudi, ja sam sada u prodavnici, kažem meko brašno, to mi nikad nije bilo jasno šta je to tip 400 ili tip 500. Tip 500 je oštro, a tip 400 je meko. Ljubav kažem da je neisplativo kuvati, zato što meni sad treba jedno jaje i 100 grama margarine. Ja moram da kupim pola kile margarine i 10 jaja koje koštaju kao da ih leže zlatna kokoška. Što je lepo ovo tega kukuruza, može. Ja volim da kupujem stvari koje su mi lepe, naravno prašak za pecivo. Vanilin šećer 32, u moje vreme bio 10 dinara. Da li da uzmem ovaj najjeftiniji kao maxi premija ili ne? Ne, ajde Božić, dajte neki najskuplji. Su noko šećer u prahu, pište glibo ovo. E, našao sam i cimet, samo moram da vam ispričam kako je meni Laza napravio slano jelo sa cimetom. Kao krompir sa cimetom, ali slano. Taj dečko, verite mi, nema veze s kuhom. Uzet ću salatu Lazaru da ima šta da pase, vegan. E, uzeo sam sve. Kese su tu, moram da kažem da mi je bilo ekstremno neprijatno dok sam se snimao unutra. Izuzetno, izuzetno neprijatno. Tako da, sada palim kola, vezujemo se i idemo da pravimo kolačiće. Uglavnom, Mića je došao iz Maxija, da vidimo šta si ti to uzeo, šta to Rada ima lepo da krka. Kecelje. Naravno. Naravno, mi ću ti kad bi... Veži tu masnu kosu da se gleda. Šans, nije masna. Lazar pere kosu svaki dan. Stvarno moram da kažem, pere kosu svaki dan, nije masna. Bože, mi ću ošto ne moraš ljudima da pričaš kao da me pravdaš, da sam ja... Kao da sam prljav, pa kao unpopular opinion, Lazar je inače čist. Čisto da znate, Lazar se kupa, iako možda mislite da to nije isto. Za vas koji ne znate, Lazar Filipović je radio u KFC-u svojevremeno, tako da danas ću pokazati svoje veštine kuvanja, jer se ja mnogo dobro snalazim i prva greška koju Mića napravi jeste što nije oprao ruke, a stavio je kecelju, što je greška. Mi u restoranu smo radili drugim redom. Samo želim da kažem da sada znate, cede dlake koje ste nalazili u KFC burgerima su Lazarova. To nije naravno istina, ali nisam bio radnik mjeseca, želeo sam. Za početak moramo da sklonimo ovaj aparat. Inače očistio sam ga danas, mi ću čisto da znaš. Ne verujem ti, zato što je bilo prljavo i muzgavo i opet je sada prljavo. Ne, to nije istina. Ja kada operem, ja operem dobrano. Sve isturo za par. Evo kako je Lazar očistio aparat! Pa sve ispada prljava voda. Jel to očišćen aparat? Jooo, bože. Daj bre, krp. Ajmo tetka. To, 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 pasivna agresija, to, to. Bre. Sanjao sam da si kraj mene i da mi opet pripadaš sva. Ako me nešto... Evo, glas mi se zatvara od besa. Jeste, kad je bilo ko sa mnom u kuhinji, ja dobijem napad agresije, a kad je neko u kuhinji i peva, u 3 metra kvadratna, išu ne oživi ovdje. To se neće dobro završiti. Ima prezabavno, zato što smo mi toliko umorni. Zato što ti ništa ne radiš i znaš da nećeš, da će... Ništa. Ovo ću ja da nabijam. Ajde, Mićo, čisti! Labe, ti si taj, ti si rođen zolo, ti ovo možeš! Znam sve to. Za ovaj recept će nam trebati 300 grama mekog brašna, 100 grama margarina, jaje, 100 grama šećera, prašak za pecivo, cimet i med. Jedan tajni sastojak, a to je... Ne znam da li to smijem da otkrivam. Šta? Ma baš me briga, reći ću. Pasareva masna kosta. Prestani debilu jedan, znači samo će ljudi pomisliti da se ne kupam. Za današnji video ću ja biti od velike pomoći jer ću Mići da dodajem kašičica. Ajde čitaj ovo, šta piše priprema. Ovako, sjediniti jaje, omekšati margarin, cimet, omekšaj margarin. Kako? Kako se omekšava margarin?
Jebote, stavi ga među guzove da se omekša, pa šta radiš? Malo da zagre. Ovako. Ja sam tada spustila telefon i pala sam u nes. Stari, ne znam, majke. Puši u njega da se ugre. Nemoj da me zajebavaš, samo me ponižavaš ovom glipu. Uzmete jedno jaje. Oh. He fucked up. Jedno jaje. Dodate... Sve to rukom umesiti. Fuj, jesu oni normalni. Kako to ljudi rade? Ja, što me obavlja. 100 grama omekšam. I odmeri 100 grama odatle. Pa Miće, ja sam već ovo izniječio. 100 grama je ovoliko. Inače imam sreće što ovdje doslovno piše gdje je 100 grama, tako da ćemo tu da stavimo 100 grama. Ja se radim margarine. 100 grama, ajde. Dobro, i gdje ga tu? Ovdje. Oj, prstimo si čačku nos. Treba vam pola kašičice cimeta. Uf, u cimeta hoće da se uguši čovjek. Mićo, pr... Ma ne, pr... Uće da se zaguši. Ajde ti malo više, stavi ti ceo. Cimet nikad nije na izmet. Okej. Nobody moved, nobody left, nobody moved. Više četiri kašičice, ja sam stavio kašike kako odleče. Ti nisi normalan. Šta da radim? Pa ne znam. Obožavam med. Govno od pčela. Voli rada da krka. Znaš da med zapravo nije govno od pčela, nego povrća od pčela. Fuuu, ja sam mislio da to nešto tipa plemenito, što one bukvalno tipa kao i zvezu. Kako sam ja svinje pominjala. Ja, gde je on tečno za pranje? Kada smo stavili sve sastojke, imamo najtajniji sastojke, to je ruka jednog kuvara i prljavštine ispod noktiju. Tako babe, tako babe. 3, 4, 5. Oh yeah. Da, se budi agresija nekada. Da, znaš da si ja uvijek svađan sada kolačem i brašnjaka od mjeseca. Znam sam sučio da te izmislim. Najvažnije je da probate ono što spremete. Ne, neće. Brate, ovo je prelepo. Daj da probam, ali iskreno. Ovoliko? Da. Puno šećera. Božić ili nije? Da, ovo treba da se ostavi 30 minuta da nadođe na toplo mjesto, pošto znamo da Lazar voli da razmekšava margarin između guzova i zvoli. Stavljamo ovo na pola sata i sada ću spremim nama da jedemo dok to čekamo, pa se vraćamo na rec. Ej! Tajna Lazarovog skincare-a. Sada ćemo malo da se poigramo ko bi pre. Ko bi pre pojeo govno nego rekao izvini? Miće. Miće bi pojeo govno, ne bi ga ni posolio. Ko će pre da propadne do kraja ovog vlogmasa od nas drojice, u smislu psihički i kompletno kao telesno? Ti. Odgovor je samo jedan. Ajde, Andres, a ti smišljaš ko bi radije. Imaš ti dva neurona u mozgu, pa imaš ti kreativnost. Andrej dođe, vidi, upalimo kadar i Andrej stoji u kadru. Ne radi ništa. Ti stvarno ne možeš da smisliš. Sad ti pitam na ljudskom nivou. Da li biste radije pronašli danas svoju srodnu dušu ili toku naredne godine osvojili bingo? Bingo. Da li biste radije bili narednih 10 godina sa vašom ljubavi i vašeg života ili biste provjerili samo jednu noć sa celebrity crushom? Ja nemam celebrity crush. Pa ja imam. I tekako ih imam. Možda je došto osoba koja ima. Ali ja ih imam na toliko nivoa, toliko pričam o tome da sam ljude smorio. Da li biste radije radili po vrelom suncu ili po ekstremnoj hladnoći? Ali imamo SPF. Da li biste pre spavali sa nadređenim iz školu ili pali fakultet ili školu? Brate, to su pitanja, šta vam je bre to? Zar uopšte postoji kao posledice za to da spavaš sa nekim sa faksom? Mislim, šta uopšte ima loše u tome da ga spava? Otvorenje pitanje. Ne bih bio sa nekim sa faksom. Drugo, da li bi pre bilo da ti umre mama ili sestra? Imam ih tri. Bilo koja sestra ili mama. Pa mama, valjda jebote, živjela je tolke godine, valjda je sestra preča. Bože, i levom i desnom. Da li biste prije bili sahranjeni živi ili pali u kom? Ili. Ili, ne postoji ništa što možda uporedi se sahranjeni živi. Da li biste prije mene slušali svaki dan kako pevam ili gledali? Ili. Gledali. Ili. Ili gledali svaki dan kako džuskam, ono moje, kada poludim. Ja bih gledao. Bio zakopan živ. Ko bi... slučajno postao poznat preko neke glupog blama. Nadiglo se testo! Moramo jedino spremamo kolača. Ajme. Mogu ja da otpevam nešto? A još kad bi disao, još kad bi disao, razum bih izdao, sve bih ti priznao. Mani
jebem mu mater bre za čepi više. Vratili smo se u novu epizodu Mićine paklene kuhinje. Uvek preteraš, uvek pretera ovaj čovjek. Ajde, skloni se. Sada treba da uzmete testo koje je meni iz nepoznatog razloga previše retko i da ga izvaljate okla... A mamsku! Čekaj, bez prvnje miću, moram ti ja nešto pomoći, jebote, moram ja da imam neku svrhu u ovom videu. Treba nam oklagija, oklagiju naravno nemamo, zato što Lazar nije hteo da kupi kad smo se useljavali u stan, rekao je šta će nam oklagija, eto sada za šta. Stara metoda, prstima. To su naravno i modne kineski potrovat ćemo se, morao da se opere. Mogu nešto ti operam? Ne! Oklagija. It was at this moment that he knew he fucked up. Sve u svemu, uzmete, pritisnete. E, ovo što nisi htio da kupim ono klagiju za one ukrase, sećaš? Ište kod Kineza. Uzmete modlu, koliko mogu biti prlja, realno ovo je metal, nećete se otrovati. Stisnete. Voila, imamo jelku. Ovo delo je kao onaj Squid Game, ono kad gleda da onako... Pa ti ćeš završiti koni Squid Game, ima čas. Vidi, ovo je sve samo na jelku. A zare? Što bi rekli tvoji zvuče. A zare? Dete? Dete, nemoj da me zajebavaš. Dodajem brašno zato što je ovo neupotrebljivo. Kao da je Lazar kapi. Cijelo mi idem, ja uprno nosim kecelju, ja uprno ništa ne radim. Samo na jednu noć da da te provozam. Ne dam na tebe, ja ne dam jer te volim. Sve haljine joj moje. Daj, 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 daj. Sad ispravavamo novu formulu. Uff, pogledaj. Uff, rekli su ti poziraj, razumno si pokidaj. Pozdrav za Xelium, love you. Pogledaj ovo, smećerko. Sneguljice, svi su krenuli u komentarima da te zovu Sneguljice. Šta vau, izgledaj kod da im fali hromozom. Ti normalan. Kako ću ja to da udesim jer Srbin uvek zna najbolje. Znači neće meni tamo oni iz Kine poslati ovoj modli i reći tako treba. Gde si ti Lazare pošao? Dozi ovamo bre, pali rernu, zagreje rernu na 180 stepeni, vraćaj se. Možda mi pogrešiš neki nisam koristio. A inače, ohoho, ovdje ima i pizza. A u pici... Smeć. Šta je to? Ne znam, ostavio sam ovdje s Marlom da bacim. Aha, ovo mi je zagorelo. Osim put kad sam kuvao, ovo se desilo. Ima malo i ulja, jel treba to da se opere? I ovo malo smrdi. Malo. Ovo baš smrdi. Ovo baš smrdi. Izvini Mićo. Izvini Mićo, postoji jasan razlog zašto nikada ne kuvam, izvini. Oh, priključi rernu. Kažem vam ljudi, nisam za kuvanje, ali sam za pevanje, ali sam za zabavu, ali za kuvanje nis. Umem da jedem. Mićo! To ne zna rernu. Jel treba da ti snimaš debilo jedan do... Či stavim me sa obe strane, da? Da stavim na maks? Ne. Za goreće. Na koliko, 200? 180. Ovdje nema 180, treba da procenim ili... Pa to je između 200 i 300. Yeah, fuck! Ti si sada ja, ti ćeš sada preuzmiti sve u kuhinji, znači treba da smisliš dekoraciju, ako nećeš dekoraciju je tvoja sramota, tako da ja idem da se družim sa Adrijanom, a ti ostaješ u kuhinji sam. Ti navije tajmer. Jesam, jel mogu da pevam? Koliko si ja? Jel mogu da podrigram? Mogu da pevam? Navijamo alarm na 10 minuta. Sada smo samo vi i ja. Ovo će biti strašno. U ovo treba da ga ukrasim pre nego što stavim na pečenje. Nakon pečenja sačekaš da se ovo... Izvoli, uzmi recept. Ovo je za mene takav stres. Ovdje se zapravo nešto dešava. Ju, zapljusno me ovaj vreli monster. Kako izgledaju lijepo. Što su narasli, nije treba tako da budu. Pala nam ideja na pamet da odnesemo kolačiće nekim našim najbližim ljudima, tako da sad ćemo da ih zovemo. Ti Mićo pravi, a on će da dele. E, Straja, gde si? Haru lip izmed vas. Jel bi možda želeo da se vidimo, imamo možda nešto za tebe. Bukvalno da dođemo i samo da ti nešto donesemo. Možemo, odvetite ga, ajde. Možemo, ajde. Ajde. Ajde, čao. Ču ga mirišem, Mićo. Pa kad si, ti si pazio na ovo, znači da je zagorelo. Eto. Nije. Nije, pa pocrni se.
Meni su super, dobro. Ugalj. Gangrenu kao da su dobili. Znamo, ovo se nosi gostima. Ugljenisano se osjeti onako malo, evo ga. Ja nikad ništa nisam ispremao, tako da ovo je svakako pobjeda za mene jer sam nešto spremio. Ti si samo zapalio. Ja sam imao jedan posao, to je da navijem alarm i pazim na Rernu. And I fucked it up. Baš je ružno, iskreno. Izvini, Miki. Izvini. Samo probaj da uzmiš jedan. Tako. Evo ga. Ovo da spakujemo straj, da ga iznenadimo. I krenuli smo kao Deda Mraz u Vilenjaci da odnesemo strahnji kolačiće. Ovo je blomiranje na nivou katastrofe. A pogledajte ovo, tri kolačića u puni čini. Vidjeli ovo iz gradske štaće što se gleda. Da je sada 5. decembar i da ja idem da kupim kola sutra na dvogodišnjicu mog snimanja za TikTok. Zebaš? Ne, ja sam 5. decembar krenuo da snimam. To je baš dobro. Ovo je baš... Znak da kupiš! Znak da kupim, bukvalno! Dobroveče! Dobroveče. Mi smo došli da vam donesemo nešto što će vam se mnogo dopasti, a to je... kolačići. Poješću sve. Kolačiće, tebi u inat, ostaću debela sve. Jesu ovo vaši kolači? Da! Jel ovo jelka? Da. Ajde, try. 3, 4, sad! Sad! Inače ne volim hrskave stvari, ali ovo je skupno. Imaš puno pravo da ti se ne svidi. Ako ti se ne svidi, svakako je Mića pravi. Od 1 do 10, ajde. Pa osjeća se da božićna energija. Nekako, osjeća se da su pravljeni. Da su domaće pravljeni. Hvala vam. Kutijica je grad. Fino je. Treba mi prevoz do kuće, pa ću reći sve najbolje o ovome. I ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Iznenadili smo Strahinju i nemamo više prijatelja kojima bismo odneli ove toliko kolačiće. Toliko smo se svidjeli da su nam ostali ovde. Lazare, uzmi jedan. Nazdravljamo kolačićima za Lazareva kola koja se sutra, nadam se, kupuju, tako da se vratite sutra u jedan. Na video vlogmasa u jedan. Da vidite da li je Lazar kupio kola i koja su kola u pitanju. I čestitajte mi na 2 godine snimanja. Like, share, subscribe. Živeli, ljubimo vas. Ćao. Mua. Mua.